Milion puta se to desilo. Da, ja sam počeo u Naftagas, u stvari lažem, počeo sam u jednom klubu koji se zvao KK Slavija iz Novog Sada. I to mi je majka našla nešto preko veze, neki klub, pošto moja mama nije imala veze sa sportom. Ćale je nešto trenirao, boks i tako dalje, ali isto ono, čovjeka nije zanimalo, znaš. I ja sam gledao neku utakmicu, mislim da je bio Partizan Cibona, to je 86. ili 7. 11-12 godina sam imao. I to je moj prvi neki kontakt sa košarkom u smislu da pogledam neki meč i kako se meč završi, onda sam rekao mami, moraš da nađeš neki klub, jer ja ovo moram da treniram, to je to. Onda je ona našla taj neki klub, iako nikad u životu nisam trenirao i nisam pipnuo košarkašku loptu, otišao sam na jedan samo trening tog kluba KK Slavija, znam i Piki se zvao neki trener, i onda sam ja tom Pikiju rekao da ovo nije za mene, on je rekao pa naravno da nije za mene, ja sam mu rekao ne, ja sam mnogo bolji od vas. I on se iznenadio da mu neko kaže ko je jednom došao na trening. E onda sam otišao u taj KK Naftagas Promet iz Novog Sada, moj prvi, ajde da kažem, matični klub. I naravno, sa 13-14 godina, da kad se istežemo, sam gledao u plafon te hale, znaš, i sanjao neki Indianapolis i Istanbul i tako. Jako je važno, mislim, ako prvo, to je sve stvar karaktera čoveka, da li ima to u sebi ili nema, znaš, s tim se rađaš, to ne možeš da im usadiš u glavu, jednostavno, šampion se rađa, šampion se ne stvara, nego se rađa. To je moje mišljenje i stojim pri tome. A druga stvar, samo maštanje je dobro, ali bez vrhunskog rada i zalaganja i davanja više od 100%, to maštanje će ostati samo na domenu maštanja. Jedno veliko iskustvo, evo konkretno ću ti reći, pošto sam ja Novosađanin, mašinska škola u Novom Sadu, početak 90-ih godina, bilo je, ja mislim, jedno 8-9 tih igrališta, ogromno školsko dvorište, srednje škole mašinske, ali jedan koš je bio stakleni, ove su sve drvene table bile i tu su dolazili ono, glavne baje, jel, da igraju, znalo se gde se igra. Mislim da preterujem i da ne lažem da je bilo preko 15-20 ekipa u to vreme, čekalo, jel, ono, 3-3, ko ispadne ide sledeći i tako dalje. Kretalo se negde, ako se sećam, od 6 uveče, pošto nema reflektora, do mraka. Kad padne mrak, ne vidi se ništa i ko izgubi, recimo u 6 sati, možeš slobodno da ideš kući, jer dok dođeš na red, znači ćao. Tako da je bila i tuča i borba ono, na život i smrt da pobediš. I nama klincima koji smo igrali protiv starijih, je to mnogo značilo, jer smo dobijali batine, kog put sam došao sa razbijenim nosom i tako dalje, ali nema odustajanja. Pa ne znam, ne, bilo je, svaki put je bila neka tuča, ali znaš kako, ja sam recimo pre podne, moji drugari su išli kumovi na štrand, na kupalište, ponesu peškir, papuče i idu da se kupaju, a ja sam išao u mašinsku školu pre podne, recimo da radim sam, zamislim protivnika, pa nešto, mislim, ajde da deci malo to očaramo kako to ide. Protivnike, pa eto, jedno sat, dva sam radio. I onda se sećam, jednom sam preterao, bio sam 4 sata na terenu, pa je majka došla da me tera kući, ali sam morao i da ručam, i onda sam ja jedva otišao kući. Ali sam bio zacrto, recimo, da dam 10 trojki za redom, to je trajalo jedno 3 sata, dok ne ubacim 10, dam 9, 10 promašim, onda uzmem loptu, šutnem je da ode jedno 300 metara, sprint po nju, kažnjavao sam se tako. E onda uveče odem predveče da igram basket, da primenim to što sam radio. I tako svaki dan. E sad, znaš kako, sećam se jednom prilike, mislim da je bilo 40 stepeni napolju i jedan onako lep kerić se sakrio ispod hladovine i jednim okom me je gledao onako i kaže, oj, nije baš isto u glavi. Kao, muči se, znaš. Ali eto, anegdota neka. Apsolutno, apsolutno. Mada, znaš kako, vidi, ti kad... Ne mogu svi da budu vrhunski igrači, to je, mislim, pričam generalno o sportu, jel? Treba malo da imaš sreće, ali u kom smislu sreće? Ne sreće sad kao, e, ti si postao igrač, to je nemoguće. Ta sreća ne postoji. Sreća postoji da, prvo,
da si se rodio zdrav. Drugo, da imaš dobru radnu etiku. Treće, da si mnogo jak u glavi, da je želja neviđena. Četvrto, da tvoje telo može da izdrži ekstremno nenormalne napore i tako da ti nabrajam 5-6 nekih varijanti. E sad, sreća može da znači, recimo, da te u datom trenutku pogleda Bog i da kaže, recimo, dođe scout i vidite, a svidiš mu se i odeš, recimo, u neki bolji klub. Eto, to je sreća, a inače ovo je teška nesreća. Svetinja. Svetinja, nešto što smo, pričamo o moje generaciji, jel, smo sanjali da obučemo taj plavi dres, da jednostavno pokažemo neki ponos, inat i da predstavljamo našu zemlju, naše ljude, jer znamo da nas gleda 6-7 miliona i da jednostavno moramo da opravdamo ta očekivanja. Isto generacije pre nas, koje su isto vrhunske bile i isto su osvajale zlatna odličija na takmičenjima, mi smo nekako imali neki teret na leđima da mi nastavimo taj niz. Nismo mi hteli bili da budemo ti koji će da to prekinu. Jednostavno, neviđen motiv je bio kod nas. Recimo, sećam se i kod Obradovića Željka i kod Svetislava Pešića, kad se kaže, lupam sada, karikiram, 5. avgusta kreću pripreme, znači, samo pod uslovom, ne daj Bože, si bolestan ili povređen, ne dolaziš. Inače, ovako ako si zdrav, nije se dovodilo u pitanje nikada. Sećam se. Da, kod Željka Obradovića, 98. godine, odradio sam skoro 2 meseca priprema i poslednji dan, Jorgos Vasilakopoulos, tada mislim da je bio generalni sekretar FIBE, je odlučio da mi koji imamo grčki pasoš, Peđa Stojaković, Tarlać i ja, ne možemo da nastupamo za reprezentaciju i onda možeš misliti moje tuge da gledam kući momke kako se penju na postolje i eto. A da li to dalo motiv? Da, bez motiv, neko ludilo u glavi. Da ne odustajem, nego da idem napred, jer sam znao da kad tad će to da se skloni, ta barijera, i da ću kad tad da uspem. A vratio bi se još jednom, sećam se u Pančevu, prvenstvo Vojvodine, to je godina, slagaću te, da li 90-a, čak imam i onaj VHS kasetu. Bili smo treći na prvenstvu Vojvodine i ja sam onu medalju, bronzanu, uzeo i bacio sam je, znaš. I ovaj moj saigrač je rekao, pa ti si lud, kao što si to uradio, rekao, nije to to. To me ne zanima. Tako da, svi smo mi različiti. Pa kako ne, meni je idol bio Toni Kukoč. Recimo, dok je bila stara Jugoslavija, ja sam išao na Spens da gledam. Gledao sam sve utakmice Vojvodine kad je igrala tad za To je tad je bilo prvenstvo Jugoslavije staro. Po meni jače nego Evroliga. Teže je bilo osvojiti prvenstvo Jugoslavije tadašnje, nego neko evro takmičenje. I naravno, Toni Kukoč i u NBA-u je bio Scottie Pippen. Recimo, ta dva igrača su mi bili neki model. Dok nisam počeo ja da spoznajem da ipak ja isto mogu da igram košarku. Tako da... Ali, recimo, dešavalo se par puta kad je Jugoplastika dolazila u Novi Sad, a to se poklapalo s mojim trenizima, onda sam zaboravljao na to i naravno sam prioritet davao mom treningu. Da, pa naravno, Đorđević, Danilović, kako ne, čak i Sale, igrali smo zajedno u Barceloni, 98. Jednostavno, vrhunske generacije, misli, šta da kažemo njima, ajde. No comment. Znaš šta, tad... Čini mi se da smo imali jednu dobru homogenu celinu, znaš. Recimo, svi smo disali kao jedan i to sam naučio od Svetislava Pešića, da jednom prilikom rekao da, na primjer, 5 igrača na terenu su ova pesnica udarna. Jedan samo, ako se odvoji, već taj udarac nije isti. 2 i tako dalje. Znači, svih 5 moramo da bi bili, što bi rekli Španci, bunjo ili pesnica. Koliko se sećam, atmosfera je bila izuzetno dobra. Mi smo se družili van terena, naravno, malo i splavovi i tako dalje, sad već to mogu da kažem. Ali jednostavno, bili smo i mangupi u smislu da ako izađemo do 7 ujutru, a trening je u 9, niko od nas nije spavao, recimo, doručkuješ i ideš 2 sata da odradiš trening, plave usne, pa posle ćeš da spavaš. Znači, jednostavno, ako si šmeker da izađeš, onda budi šmeker na terenu. Pa, moguće. Znaš kako, igrali smo, sad će slagati, dali 2 turnira u Turskoj, jedan u Nemačkoj.
I onda smo, jeste, neki pehar je neko zaboravi, onda Bog da mu dušu prosti, priča o Varajiću pokojnom. Da, mislim da je Peđa Stojaković nešto organizovao da se, da se ode po taj pehar i čovjek je otišao u halu koja je bila ugašena. I tako malo imali smo neke anegdote, znaš, i voleli smo jedan drugo malo da, da zagorčamo život sa tim nekim našim zezalicama, ali to je sve bilo u domenu nekog normalnog, normalne šale, da kažem. Pa možda kad ste nekad vi bili uslovno rečeno žrtva? Pa verovato jesam, samo se ne sjećam, 100%. Nema šanse da nisam. Ali ono interesantno, na primjer, što je Pešić radio u 2001. u Železniku, je bilo tada, je zaključavao vrata od hale da vi ne, novinari ne bi ulazili, jel? Jer trening je trajao 3 sata i dolazilo je do mnogo konflikta između nas. Jer znaš kako, kad nađeš 12 igrača koji imaju izuzetno jak karakter, ego, svi misle da su najbolji, najbolji, najpametniji, najlepši, šta god hoćeš, kao ovnovi, tu mora dođe do nedovarnica. I tako da su trajali ti treninzi. Ali na terenu se to nije videlo, znaš. Pa jako su doprinjeli tome, znaš, kažem ti, kad 12 izuzetno kvalitetnih igrača spojiš u jednu celinu, onda to može funkcioniše veoma, veoma dobro. Sećam se, recimo, utakmice protiv Letonije u četvrtfinalu, gde, recimo, na poluvremenu smo se takmičili, pošto nam bilo je 30 razlike, onda nam oni nisu bili interesantni više kao ekipa. I onda je Peđo Stojaković rekao da Vlado Ćepanović, on i ja, da se takmičimo ko će više trojke da da. Mislim da sam dao 6, Peđa 7 i Šćepa je zezno nešto 2-3 i onda nas je vodio na večer. Apsolutno. Znaš kako, kad imaš u ekipi jednog Dejana Bodirogu i Peđu Stojakovića, onda mi ostali se tu nadovezujemo i onako osjetiš da imamo dva lidera koji su jednostavno to što su bili, jel? I onda mi ostali smo se, onako, bili smo spakovani sa njima u jednu celinu, da kažem, onako, i onda smo lakše funkcionisali, znaš. A dva totalno različita tipa, jaka karaktera, Dejan Bodiroga, ako porediš fizičke predispozicije sa Peđom, znači, nebo i zemlja, Peđa je više bio onako, ajde da kažemo, žargonski ubica, skorer, šut. Dejan Bodiroga je jedan kompletan igrač u smislu glave, lucidnosti, pameti, znači sve je rešavao svojom glavom. Kad vidite, on nije bio nešto ekstremno fizički dominantan, ali koliko nije bio fizički dominantan, toliko je bio u glavi dominantan i svojom pojavom, svojom visinom, tehnikom. Neviđenu tehniku je imao, recimo, da igra playmakera na poziciji 1, ispod koša, polu distanca, to stvarno u životu nisam vidio da ne može niko da ga čuva. Stvarno je jedan dominantan igrač i naš tada najbolji igrač, sigurno. I 2001. i 2. Da, i van, pa kapiten, ne bi džabe bio kapiten da nije. I u slačionici, i u posobama, i stvarno vodi računa o svima nama i bio je ono pravi ćale, nešto kaže. Pa recimo, eto, ta dominacija protiv Letonije, onda protiv Španije, jel, Gasol, Navarro, Garbajosa, koja je imala izuzetno dobru ekipu, ali ono najupečatljivije je finale protiv Turske, gde pre 10.000 njihovih navijača smo uspeli da ih dobijemo, iako su Turci tada imali vrhunsku ekipu, predvođeni Kutlajem, Bešokom i tako dalje, Turkoglu. Nije bilo lako na njihovom terenu da ih dobijemo i samim tim je i pobjeda bila veća. Pa ne znam, znaš kako, ja gde god sam igrao, da li to Grčka, Španija, Italija, gde god sam bio, nisam mogao da im objasnim reč inat šta znači. Oni to nemaju. Znaš, oni jednostavno druge nacije, ne znam ni kako bi to preveo, razumeš, na jezike strane, mislim da oni to nemaju. Da li to kod nas je ostalo od naših predaka, pa se to možda genetski prenosilo, ja stvarno ne znam. Jedan veliki plus. Jedan veliki plus, jer jednostavno bez inata i ne možeš. Znaš kako, ja kažem, da bi bio vrhunski igrač, naravno, neki igrači će ti reći, neki neće. Znači, moraš da imaš inat, da imaš ljubomoru u sebi, da ti ego radi 300 na sat, super ego, da bi uspeo.
te tri stvari ako nemaš, ako ti je sve jedno, ti ne možeš da uspeš. Nema šanse. Znam što ćeš da kažeš. Spušta se tako što smo svi imali isti interes. Imali smo svi isti interes da osvojimo to prvenstvo i onda smo se podredili timu. Zaboravili smo svojih 20-30 poena naš u klubovima i jednostavno smo gledali, nema veze, da ću ja danas 5, ti ćeš 20, sutra obrnuto i tako dalje. Tako da smo svoj ego uspeli da stavimo po strani. Jel smo imali isti interes? Da, pa dobro, da, balkon, sve super. Pa, mislim, stvarno kad se popneš, ja nisam nikada, nisam muzičar, pa nisam pevao, znaš, pred tolikim auditorijumom. Ali, onako jedan nezaboravan trenutak, malo tremica, pa smo kao morali nešto i da kažemo. Šta da kažeš u tom momentu, stvarno, fantastičan osjećaj. A što prolazi kroz glavu? Ništa, majo, ništa, nema, prazna glava. Šlag na tortu, da, svetsko prvenstvo Indianapolis. E sad, znaš, u Indianapolisu smo već krenuli kao favoriti, znaš, pored Amerikanaca, nas, Španaca, recimo, i Argentine. Te četiri ekipe su slovile za jednog od favorita za osvajanje zlatne medalje i sad, kažem, nijanse su samo odlučivale tu. Zato je i bio neki poraz protiv Portorika i Španije, čini mi se, što u jednu ruku bilo i dobro, malo da se otreznimo, da se spustimo na zemlju, da smo bili poleteli. Ali u suštini, okej, tu je presudnu ulogu što se tiče slačionice je držao Vlade Divac, koji je držao atmosferu zajedno sa Dejanom i ispostavilo se da je sve bilo okej. Uvertira nije bila dobra pre tog prvenstva. U kom smislu? Rezultat. A pa nije, pa dobro, imali smo oscilacija, da, zato što smo i promenili ekipu, priključio se Miloš Vujanić, Radman, Čabarkapa, par igrača, znači Divac, znači malo smo promenili roster i odmah tim malo je bila i uljuljana hemija, ali brzo smo to ishendlovali i onako, nije bilo problema. Mi smo znali da ćemo kad tada se sretnemo s njima, ali nismo očekivali, sticajem nekih okolnosti, smo se sreli u četvrtfinalu, a to se desilo zato što ih je Argentina dobila da li dan ili dva dana pre toga. Mi smo sedeli u Consejo Philhouse-u i gledali tu utakmicu. I onako sedimo, jedemo kokice i gledamo Argentinu i Ameriku i mislim da ih je Argentina tad načela prva. Onda smo onako na poluvremenu pričali Noćoni, Skonokini, Priđoni, Ginobili. Dobro, Ginobili je tad igrao u Italiji. Ovi ostali, Oberto, Skola, znači svi su oni igrali u Španiji. I svi smo mi igrali jedan protiv drugih tamo. I onda, znaš, nekad oni nas pobede, nekad mi, recimo ja, Unikaha, Barcelona, Deki posle Barcelona, bla bla, Dejan Tomašić, Valencija i tako dalje. I, znači, mi se dobro poznajemo, na istom smo nivou bili. I kažemo, onako sebi, ako može Argentina da ih dobije, što ne možemo mi. Jer, znaš, ljudi imaju tu percepciju da su oni neosvojivi, da su oni najbolji na svetu i da, okej, jesu, ali ima ih 350 miliona, znaš. Ali nisu nedodirljivi. Ranjivi su i oni. Tako da, smo verovali da možemo. Svetislav Pešić, čuvena žvaka njegova, naravno, jedno dva dana pre toga mi je govorio non-stop, počet ćeš na Reggie Milleru i tako dalje. I sad, dobro, ne mogu da kažem da nisam imao tremu, jer naš Reggie Miller, stvarno legendarni igrač, finale 95. 6. protiv Chicago, jedan od najboljih šutera u NBA-u, motiv, naravno, na vrhuncu. I onda ga gledam, znaš, on je već bio, ja mislim, imao 35 godina, i rekao, ova nema šanse, čovjek ima 90 kila. Znaš, to je, sve se dešava u mojoj glavi na zagrevanju. Kako se zagrejam, pa ga pogledam, znaš, i rekao, ljudi, bre, on je krvi meso, bre, to može se igra. Znaš, i eto, krenuli smo, mislim da je dao 6 poena, da sam ga lepo čuvao i... E, vi ste tada odigrali fenomenalno. Samo sam ljut na sebe, što sam neka dva zicera na početku promašio, to je bilo mala tremica, i onda sam, to u glavi preseko i posle bilo okej. A kad uđe, na primjer, jedna, druga? To je instinkt šutera. Znači, ja kad sam dao one prve dve, onda sam znao da će uđe i ove dve, jer ja tako funkcionišem po sistemu, ulazim u serije.
I jednostavno je osjećam da moram da je šutnem, jer znam da će dođe, 100%. Nema nikakve sumnje? Ne, to kod mene ne postoji. 100%, znači nije fraza, nego stvarno tako mislim. Evo, i jednostavno, to je nešto jače od mene i, znaš kako? Sve zavisi iz glave kako gledaš na obruč. Recimo, ja ga gledam tada pogotovo, jer su mi zenice bile jako široke. Meni je obruč tada bio malo širi. On je normalan, samo što u moje glavi je bio drugačiji. Pa deki kad je išao po peškir, malo da provocira tamo, mogao je on da se obriše i ovako, ali, znaš, lepše je kad malo uzmeš peškir. Tako da, bilo je tu provokacija, sigurno. Je nešto Koturović to je uradio, ali ne bi za novine, verovatno znate. Tako, bilo je svašta. Kako je važno to u takvoj vrsti utakmice? Pa jako važno, pa mislim, to je jedna utakmica i to je to, nema popravnog. Pošto je bio eliminacioni deo takmičenja, tako da to je to, nema. Moraš da ga dobiješ. Pa te moje trojke, znaš šta, trojke sigurno koje su preokrenule, koliko se, ja već sam i zaboravio, nešto smo gubili, 8-9 razlike, jel tako? Pa nismo imali vremena, znaš, vidim da niko ne preuzima neku odgovornost, nešto se dešava, tu se mulja lopta. I rekao, daj šutnem. A znao sam da će da uđe zato što Bog me nagradio za to. Nagradio me što sam šutno ne znam koliko, stotina hiljada, ne znam, milion, ne znam koliko sam šutno lopti svaki dan. I moralo je to da se vrati negdje, znaš. A uzmete sad, popustite pa vam pogledate negdje? Ne. Klinci moji gledaju, mada i taj snimak je više mutan, pa se ne vidi. Prošlo je dosta vremena. Jedna radost, neko olakšanje, verovanje da možemo i da imamo kvalitet i onako, posle toga, balon izduvani. To se desilo i odrazilo se na utakmici protiv Novog Zelanda. Da jednostavno, posle Reggie Millera, Paula Pierce-a, ne znam, posle ovih devet all-star igrača koji su... Znaš šta me još nervira? Da, to stalno spominjem. Znaš, ima ovde dušebrižnika koji su stalno komentarisali kako nije to taj dream team, okej, ovo, ono, znaš. Evo, ja ću i demantovati. Ako nije George Karl i Greg Popović, jedan od dva najbolja, Greg Popović možda i najbolji trener na njihovom tlu, Paul Pierce, Reggie Miller, Paul Pierce, Michael Finley, Ben Wallace i još jedan, Sean Marion, imaju prsten. Znači, devet all-star igrača, o čemu mi pričamo? Znači, uopšte ne treba dalje spominjati to, nego mene to malo boli, znaš, zato što mi Srbi jesmo takvi, ali smo skloni malo podcenjivanju nekog našeg uspeha. Da se ne lažemo, bilo je dosta ljudi iz naše branše koji su navijali da ne osvojimo. To ti niko neće reći, ja ću ti reći. Razumeš, navijali su jedno jer su bili ljubomorni na nas. Veruj mi, u Srbiji, pa ne bi mi bili Srbi, brate, da ne zagorčamo život nekom. Ali to ti neće niko reći, samo Milan Gurović, shvataš? E tako. Pa znaš šta, vidi, jedna, onako, bili smo slično kvaliteta, Argentinci su po mentalitetu slični nama, isto temperamentni, onako, znaš, imaju ponos, vole svoju zemlju i jako teška utakmica, non stop smo bili u nekom zaostatku 8-10 i onda naravno video si Bodiroga šta je uradio. Naravno, Peđa isto dao neke važne trojke, ali u tim krucijalnim momentima Dejan Bodiroga je bio taj koji je rešio utakmicu. Da njega nije bilo, mi sad ne bi pričali o Indianapolisu, ne bi ja sad kačio sve ono tamo i tako dalje. To je sve jedan lanac. Znaš šta je prvo? Napili smo se prvo. Napili smo se prvo, onda smo Pešića uzeli i bacili ga u bazen jedan. Naravno, svi smo posle leteli, posle smo vijeli jedni druge. Svi smo bili mokri, ali prvo smo Pešića bacili u bazen. A prvo smo vidjeli, ne znamo da li zna da pliva, nije bio dubok. I tako, malo, morali smo malo da se opustimo, znaš. Neviđen, pa nije ni bilo mamurlika od silnog uzbuđenja, znaš, što smo to osvojili, nismo ni znali da smo pijeni. Doručak i na aerodrom. Chicago, London, London, Beograd. I dolazak u Beograd. Dolazak u Beograd
I sad, još nešto ti ispričam, možda to ni ne znate, verovatno ne znate, kad smo išli, eto, da nije bilo Peđe Drobnjaka, sad mi ne bi pričali ovde. I svaki put se naježim na to, od aerodroma kad smo krenuli, znaš, gde počinju nadvožnjaci. Pošto je bio onaj otvoren krov, pošto smo svi, znaš, mi smo nastavili da pijemo u avionu, znaš, i onda ja sam izašao do ovde, a taj krov prolazi, evo ovako, od nadvožnjaka. I na nekih 300 metara sam bio okrenut leđima i ovi su dole nešto čačkali mobilne, mahali ljudima, znači da Predrag Drobnjak, koga ja slavim, da nije bio tu, eto. To je to. Sva sreća. Sva sreća, da. I kad ste došli na opet... I kad smo došli tamo, ja mislim, po proceni policije ili helikoptera iz vazduha bilo oko 150.000 ljudi, mislim, šta reći? Šta reći? Mislim, jedan veličanstven prizor, reka, ljudi, ono, ludilo. A vidim jedna anegdota, vratit ću se na 2001. Stari jedan lisac, hajde da ne pričamo o njegovom košarkaškom znanju i mislim da će sad isto napraviti uspeh. Zato što smo outsideri, ali doći ćemo vjerojatno i do toga. Da ti se vratim na 2001. Pošto sam 2000-te sticajem nekih okolnosti nisam otišao na olimpijadu u Sidney, ne bio tome. I onda sam ja malo bio razočaran. Znaš, u sve to, jer je bilo nekog mešetarenja, ne bih spominjao ljude koji su namestili da ja ne odem i tako dalje, ali to je neka prošlost. I sad dolazi poziv, mislim da je Kari zvao 35 igrača na prozivku u Železniku. Bila je subota, između ostalog ja sam dobio poziv. Jako zanimljiva priča. I, recimo, to se dešavalo u 2 popodne, sastanak. Ja sam bio kod dobrog druga na svadbi i sa sve onim odelom, razumeš, kravatom sam došao na sastanak. I sad je Kari tu u nas, 35, 40, ne znam koliko se bilo, ono, počeo da davi 2 sata da nam priča, znaš, nešto. I posle jedno 2 sata je rekao pauza i kao još 2 sata. I ja, naravno, rekao, prošle godine nisam bio. Kari je isti koji je ove, na čisto će to da bude. Rekao, odo, ja neću ni primetiti da nisam tu. I ja odem sa tog sastanka, vratim se u kafanu tamo sa drugarima. Predveče zvoni mi telefon. Što rekao, ko je sad ovo, znaš, ja se javljam. A gde si ti, Guroviću, kao, znaš? Rekao, pa evo me, rekao, bio sam 2 sata. A druga 2 sata? Pa rekao, šta ću, hoćeš iskreno? Rekao, šta, i ovako ću, dobijem pedalu, rekao, nema veze, rekao, imaš tamo ovih 35. Kaže, vidi, 15 minuta imaš, znaš gde stanujem, 15 minuta da se pojavio kod mene kući. Kaže, ne budeš i došao, kaže, ubiću te tim rečima svi, znaš. I onda sam ja došao kod njega, kaže, jesi ti normalan? Kao, znaš njegov, ono, da li si ti normalan? I onda me je tu malo iskritikovao, ono, i eto. Da. Ali je veliki motivator, Kari. Recimo, sećam se recimo da me nije išlo, igrali smo neke prijateljske utakmice u Železniku i ne mogu da ubacim, ne mogu. I on kaže iz ćoška ovako, kao trči, dođi vamo, znaš, i ja dođem. I ako kaže Kari, on kao potapše me po ramenu, kaže, ubaciš kad bude trebalo. Eto, to je on. Pa znaš kako, sad ima ljudi koji dosta ga kritikuju zbog njegovih godina, ali ja ne mislim da čovjek drži svoj fazon, drži nešto svoje, razumeš, svoje principe i ne odustaje od toga. Ajde se ne lažemo, znači čovjek je osvajao sve i klupski i reprezentativno i njegov taj sistem verovatno funkcioniše. E sad je problem što se neki nisu odazvali. Znaš, nije Kari kriv što se toga tiče, sad to je neka druga stvar, ne bi ulazio u to i... Ali mislim da kao outsideri sad neki, ajde da kažemo, mislim da možemo da napravimo bolji rezultat nego da su se sve zvezde pojavile. Ta reč je o Bogdanu, stvarno u poslednjih 10 godina čovek
sigurno, ako ne, pričam o evropskoj košarci, jedan od najboljih, ako ne i najbolji šuter. Imao sam ja tu priliku, seća se on dobro, ja sam završavao karijeru u Galatasaraju, on je tek počinjao, imao je 18 godina, ja sam s jednim drugom, a to možda ga pitate, išao u Pionir da igram ovako basket. I bio je Bogdan i ovaj mali Radičević što je bio u Gran Canariji. Nešto su ostali posle i Bogdan je došao kao Gurke, hoćemo da igramo malo. Tad sam ga prvi put video i tad sam video sa 18 godina da ima neverovatnu snagu košarkašku da će da bude veliki igrač. Tad sam još video, sa 18 godina njegovih. I dok je bio Anonymous. I Žitko basketa. Jeste odigrali basket? Jesmo, da. Jesmo. Je li izgubio? Jedno je dobio, jedno izgubio. Da, vrhunski, vrhunski igrač i stvarno, šta reći o Bogdanu, lider ove reprezentacije, naravno da će on imati svoje šuteve i treba da ih iskoristi i da povuče ekipu. Imamo tu Marka Gudurića na jedan i Aleksu Avramovića, tako da Milutinov, naravno, po meni najbolji evropski centar, treba da se dokaže sada, evo ima priliku i mislim da će tu Dobrić možda iz prikrajka da nešto je moj. Kao i Marko, mislim da... Znaš kako, kad te neko poceni, znaš, onda možeš iz prikrajka i itekako da pokažeš da znaš. A on itekako ima taj kvalitet, što je kroz Euroligu pokazivao svih ovih godina, da ipak može da zagorča nekom život. Sledite duh svojih predaka. Kraj. Koja rađa legende, ajde, ajde. I sve su naše pobede, celom svetu poznate, ajde. Mi smo zemlja košarke, koja rađa legende. Biće sve opet normalno i vratit ćemo košarku na ono mesto gde uvek pripadamo.